Perice, ustani, nabroj mi 5 stvari koje sadrže mlijeko. Dobro, učiteljice, ovako, sir, kajmak, puter i 2 krave. Kaže učiteljica. Perice, još opet nisi bio u školi. Baka mi je bolesna. Svaki put kad izostaneš iz škole, tebi je baka bolesna. Ne verujem. Jest, učiteljici, mislimo da baka glumi. Domaći zadatak na temu kako provodim dan kod kuće. Učiteljica prozove Pericu da pročita. Perica započne. Ja živim kod kuće intenzivnim seksualnim životom. Stani, Perice, Prekinula učiteljica. kako to misliš intenzivnim seksualnim životom? Znate, učiteljice, ujutro se dignem i mama me pita: Perice, jesi li opro zube? Nisam, mama. Idi operi zube. Izađem iz kupatila s opranim zubima, a tata me pita: Perice, jesi li se umio? Nisam, tata. Hajde se umi. Izađem iz kupatila umiven, a mama pita: Perice, jesi li spremio sobu? Nisam, mama. Hajde sredi sobu. Sredim sobu, a tata pita: Perice, jesi li napisao domaći zadatak? Nisam, tata. I tako me jebu po ceo dan. Pošao mali Perica u školu plivanja. Nakon nekog vremena, govori on učiteljici plivanja: Odoh ja kući. A učiteljica mu kaže: U čemu je problem? A Perica će: Nisam više žedan. Pričala je učiteljica đacima o mesecu i ovim rečima je završila priču. I tako na mesecu nema uslova za život. Šta se, Perice, može zaključiti iz toga? Pa onda se može zaključiti da tamo vlada komunizam. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.